Ja živim ovde i od ove zemlje. Nekome se zima čini beskonačno duga i da priroda još uvek spava dubokim snom. Ali ja to vidim drugačije. Spremam se za setvu. Sada se odlučuje kakav će prinos biti. Jer na početku svega je seme. NS seme. Sa zrnom sve počinje i završava.